Opština Stara Pazova je vrlo razuđena sredina i iz tog razloga većina srednjoškolaca putuje do škole. Međutim, višedecenijski problem sa prevozom je neosporan. Iz tog razloga je Savet roditelja tri srednje škole sa teritorije Staropazovačke opštine inicirao sastanak koji je nedavno održan uz prisustvo predstavnika saobraćajnog preduzeća Lasta Srem. Moje dete ide u drugi razred srednje škole, tehničke škole, saobraćajni smer i znači imamo kašnjenje autobusa, redovno kašnjenje. Naša neka evidencija je bila prošli mesec stotinak što smo mi uspeli samo inicijativno da pokupimo. Kasne valjda na prvi čas koliko sam ja upućen zbog tog prevoza, ali to je od Surduk, Belegi, Stari Banovci, Novi Banovci, kasni se. Ali ne znam to da li to može tu nazad 15-20 godina ne može da se reši. Putuje iz Batenice do Stare Pazove, karta košta mesečna 4450 dinara. Mislim da ne daje mnogo za dve stanice. To je stvarno bruk, a da ne pričam da čeka po 2,5 sata. Sastanku je prisustvovao i direktor saobraćajnog preduzeća Lasta Srem, Zoran Tomašević, koji je saslušao roditelje o svim problemima i nedoumicama koji muče njihovu decu. Što se tiče lokalnog ovde prevoza na teritoriji opštine Stara Pazova i na đake ovde u srednjim školama i Stare Pazove, mi pogotovo đačke polaške sve održavamo. Ako treba nekih dodatnih, zato sam i došao da poslušam šta kažu savjeti roditelja. Ono što znam i da je bilo pritužbi na linije Beograd-Stara Pazova, to Lasta Srem ne održava već 3 godine. Održavaju kolege iz Beograda, tu je dolazilo do nekih problema prethodnih dana, ali opet ja ću sa svojim direktorima nadležnim iz Beograda preneti temu i zaključak ovog sastanka i gledat ćemo da uradimo najbolje po naše đake sve. Opština Stara Pazova već neko vreme unazad radi na rešavanju problema prevoza. Kako je po zakonu moguće organizovati javni prevoz samo na sopstvenoj teritoriji, ali ne i linije ka velikim gradovima, uskoro će biti raspisan tender za projekat javno-privatnog partnerstva koji podrazumeva uvođenje lokalnog prevoza kroz sva mesta opštine. Radili smo studije određene, saobraćajni fakultet iz Beograda, saobraćajni fakultet iz Novog Sada i pri dobijanju smo saglasnosti Ministarstva vlade Republike Srbije za ovaj projekat koji, kažem, do marta bi trebalo, do početka aprila da zaživi. Mislim da je to jako važno i da će građani jako obraditi, pogotovo ako uspemo da to sve bude besplatno. A i ako ne uspemo da bude besplatno, bit će minimalna cena karata od Krnječevaca do Stare Pazove. Biće prevoz između Stare i Nove Pazove i po Staroj Pazovi. Znači, povezane industrijske zone, povezane železnica, stanice železničke u Novoj i Staroj Pazovi, to je sve važno i to radimo jako studiozno da ljudi mogu da idu na posao i da mogu da deca idu u školu i da to sve funkcioniše mnogo, mnogo bolje u narednom periodu. Građani opštine Stara Pazova se nadaju da će pomenuti koncept javnog prevoza zaživeti kako zbog lakše pokretljivosti učenika i zaposlenih, tako i zbog rasterećenja puteva automobilima.